Mi pokušavamo zaista u poslednjih desetak i više godina da postaknemo preduzetništvo u Pirotu i da osmislimo mere koje će dati efekta i kao što ste čuli, ove godine imamo 10 mera. Dosta je bilo veliko raspoloženje ljudi da konkurišu i sve mere su i dobro prihvaćene i nadam se imaju dobre rezultate. Ovo je mera koja treba da postakne oživljavanje starih zanata i umetničkih zanata, a pored toga imamo naravno i druge mere. Ja ću pročitati kratko da smo za ovu meru izdvojili 1.500.000 i da ćemo subvencionisati 7 korisnika, od toga 5 iz grupe umetničkih i starih zanata i to iz 2 iz oblasti cilimarstva, jedan kućarsko-kožarska radnja, to je stvarno nešto što je verovatno poprilično staro i drago mi je da se obnavlja, jedna grnčarska radnja i jedna sodačijska radnja. Pored toga ću napraviti rekapitulaciju šta smo sve radili u 2023. godini, a to je da smo imali javne radove gde je bilo uključeno 45 lica, poziv za samozapošljavanje gde smo dobili 32 subvencije, stručna praksa gde je angažovano 30 lica, obuke na radnom mestu gde je uključeno 15 lica, grantovi sa Helpom gde smo podržali 25 novih i postojećih poslodavaca, subvencionisani krediti za privredu koji su ove godine bile vrlo traženi i atraktivni, gde smo podržali 15 poslodavaca, subvencije za žensko preduzetništvo, gde je podržano 11 žena preduzetnica i sada subvencije za umetničke i stare zanate, gde je podržano 7 poslodavaca. Ukupan budžet zajedno sa podrškom Helpa i Nacionalne službe za zapošljavanje je blizu 50.000.000 dinara koji je ove godine izdvojen za podršku samozapošljavanju, podsticaju zapošljavanja poslodavcima ili preko drugih mera koji se odnose da ekonomske delatnosti budu bolje. Ja se takođe vama zahvaljujem, nadam se da ćete širiti svoju delatnost, da će ekonomski položaj i vas i vaših zaposlenih ili vaših porodica biti sve bolji i da ćete naći tržište, mislim da trenutno sa porastom turističkog potencijala i Pirota i Srbije tržište za ove proizvode i te kako postoje. Hvala još jednom i Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i pozvao bih vas da ako imate neku sugestiju ili neko pitanje slobodno iznesete. Dakle, naš cilj je da ove mere koje imamo modifikujemo, ako imamo dobrih predloga, da bi one bile još uspešnije u narednom periodu.